udarila ka za cestu, ono spati. Jel trebaš ima nalju BK na motoru kad ideš na potiljak je za na kad si? Kilometre, jebi.
šta već, ja? Kako su ga jebate dole? Maskirala ali na ručnu. Vize je valcija. Top, to je avion. Šta kažeš? A, popaj se ovo. E, odlično. Popaj se orpeška, uslika. Ajde. Dobar. Jura, šta kažeš? Kaže, to je slabo ovaj. Tako, sve sedmi se radi. Thank you.
Koliko tona? 57 tona. Znaš koliko je to? To ti je 57.000 kg. Ali ona bismo imali u tizna na beton. Ja nemam. Ja mislim da je ovdje nije legalno, znači. Pa, ja mogu. Ja sam što se...